Ode me stići. A jesi rekao. Dobro, djelaj, nema se. Joo, täällä oli Jetskari Onu. Miksi tikä on? Mitä on nyt pokaka? Mikä? Ja homma. Čekaj! Ja radi vodiš padu. Di si? Stvarno je, čisto nismo ni toliko, mislim nima smeća, ali ovo je skroz ono minimalno, tako da svima preporučujem da se i dalje kupaju. Dobro.